Nisu tako agresivni kao i BMW iza nas, ali dobro. Ovde se nalaze svetla koja je takođe, mogu da kažem da su Mercedesova. Od 0 do 100 postiže za 3,6 sekundi. Od 0 do 200 za 7,2, logično. 4.0 Twin Turbo motor. Dobar dan, dobrodošli u još jedan novi video. Ja sam Maja, a vi ste na kanalu Hot Heels. Dok se divimo ovom opatijskom rivijerom, danas imam na moju veliku sreću da testiram, zapravo imamo jedan test na autu koji sam dugo želela da pronađem i da mi ga neko posudi. U pitanju je Aston Martin Vantage Cabrio. Svi znate filmove kao što su James Bond, Tajni agenti i ostali. Kad god sam kao klinka gledala, zamišljala sam da ću jednog dana da vozim ovakav auto, pa makar i na testu. I evo, taj dan se ostvario. Da li znate da je ovo 4.0 Twin Turbo motor Mercedes, zapravo Aston Martinov od 500 konja i kao što znate, jedan motor, jedan čovjek. Tako da, evo, ovdje imamo jednu oznaku koja upravo to govori i da je hand built in Great Britain, u Velikoj Britaniji. Tako da, puno zanimljivosti u vezi ovog auta. Ja jedva čekam, kao što znate, najbolji deo da ga vozimo, a do tada, ajde još malo da se upoznamo sa njim. I kada smo kod kupovine polovnjaka, Car Vertical aplikacija je tu da nam pomogne da razaznamo kakva je istorija baš nekog automobila za koji ste zainteresovani da se kupi. Evo, konkretno sada imamo BMW M5-icu i ono što možemo da vidimo jeste da kilometar sat dobro izgleda, da je registracija i pravni status sasvim u redu, ali kod oštećenja da je potrebna pažnja. Tako da kada uđemo u galeriju, boga mi vidimo i tekako ogromno oštećenja što se tiče prednjeg dela. Unutra ništa konkretno, samo da vidimo, prednji deo je baš oštećen i odmah možemo da vidimo ispod da nisu pronašli nikakve podatke u vezi sa krađom, da je to provereno u 11 zemalja, takođe da je kilometar sat tačan i da je stao negde na 73.153 km. To je da se tada dogodila ta nesreća, on je sada smešten negde i stoji, tako da zapravo nije pronađen jedan status, oko registracije nema nikakvih problema i dva zapisa su pronađena. Konkretno, sada je ovde naznačen samo prednji deo, da je šteta negde između 180.000 i 360.000 dinara, da je oštećenje procenjena cijena popravke zapravo 360.000 dinara, uzrok je nepoznat i to je to što imamo u vezi ovog vozila. Mislim da je mnogo pomaže, pogotovo kada vidite ovakvu opremu i ovakav BMW u ovakvoj jačini motora. Vrlo korisna aplikacija, uz kod Hot Heels imate 30% popusta, tako da svi downloadi koristite aktivno. Zapremina gepeka je oko 200 litara, a otvara se pomoću ovog dugmeta na ključu, tako da je Aston Martin mislio da bude itekako praktičan. I sasvim komotno mogu da stanu dva ručna prtljaga za jedan kratak odmor na nekoj rivijeri, kao što je, na primjer, ovo je ovde Opatijskoj, tako da ja sam zadovoljna. Jedan mali detalj, krov se zatvara za 6 sekundi. Bili su u pravu. Nakon što smo promenili lokaciju, pošto smo se setili da postoji jedna bolja pored mora, da vam ovako dočara makar malo kako je nama lepo ovdje dok snimamo, ajde da se osvrnemo na ove felne. U pitanju su 20-ice. Nije keramika, ali koči sasvim okej. Mogu da vam kažem da zaustavlja u mestu, što se nisam nadala, s obzirom da auto onako nije baš ni toliko lagan. Nosi onako jak motor. Felne su skroz okej, lepo izgledaju njihove tipične Aston Martinovske i sve u svemu lep izgled. Ajde sada da vidimo samo još jednu stvar koja je jako zanimljiva, kako se vrata otvaraju. U pitanju je ova ručka koja se ovde pritisne, ovde je obeleženo i odmah se automatski staklo malo spusti. Kako ne bi smetalo ovoj gumi ovde koja dodiruje šofer šajbno, povučete i one se blago otvaraju. Tako da ima nekog duha u ovom autu. Ja sam zaista zaljubljenik, ali ovo je auto koji se stvarno retko viđa. Evo što mnogo košta, a i traži lepe lokacije za vožnju. A kada se nađemo u interijeru, ono što odmah može da zaključi neki
neka osoba muškog pola koja je onako malo krupnije građe, jeste da u ovom autu nema baš puno mesta. Kao što znamo, dvosed je, samim tim iza smo ograničeni sa raspolaganjem mesta i nameštanjem sedišta kako možete zapravo da sednete. Inače, crvena koža koja me fascinira u svakom Aston Martinu, jer ovaj kvalitet ove kože za njih je jako karakterističan i ona je jako dobra i lepa. Imamo stitching koji je u boji ove kože, imamo delove koji su crni, kao što su ovde ove kadice, ovde crne s polja, unutra su crvene. Volan, njihov tipičan ovaj šestougaoni, tabla je takođe kožna, alkantara, a onda kada pređemo na infotainment dolazimo do dela koji je Mercedes. Onda dođemo do ovog momenta oko volana. Ovde se nalaze svetla koje takođe mogu da kažem da su Mercedesova, ali nije baš sve tako Mercedesovo. Međutim, imamo neke delove koji su i Aston Martinove, zapravo Aston Martin original. Mislim, delovi koji pripadaju ovom autu po samom poreklu. A onda kada dođemo do volana i hoćemo damo recimo žmigavac, onda shvatimo da su čak i ove komande iz Mercedesa i čujemo i onaj tupi zvuk migaca, znate ono kad date pa cak, cak, cak. Ipak je nešto Mercedesovo, ali ima i nešto i Aston Martinovo. Zapravo, ništa loše nemamo protiv Mercedesa i tog brenda, ali smatram da ovakav auto i ovakav premium brend zaslužuje i nešto svoje, ako ne i nekih 90% svojih delova. Međutim, oni su odlučili da naprave ovakvu neku kolaboraciju, tako da, eto, mi samo ostajemo da se prilagodimo tome. Hajde da se vratimo na infotainment. Moram da vam kažem da kada sam sela u auto, počela da vozim, htjela da pronađem recimo komande klime, radija, odmah sam shvatila da je infotainment jako spor. I sve ovo što vidite ovde, sve ove tipkice zapravo, vi morate konkretno, ciljano neko da pritisnete, a onda sve ostalo da upravljate ovim točkićem ovde, koji, kao što znate, Mercedesov, je onako poprilično konfuzno mora da izgleda. Morate da poznajete auto i suviše dobro da biste ga vozili. Tako da, iako je par godina star automobil kao automobil, ovaj infotainment čak i za to koliko je on star je jako spor. A kad smo kod zvuka, kao što znate, V8 nikad nije razočarala. Fino, lepo. Aston Martin. Istorija jedne legende. Sve je počelo 1913. godine, kada su Lionel Martin i Robert Bamford osnovali kompaniju s jednim ciljem, da stvore britanski sportski automobil koji kombinuje eleganciju, performanse i prestiž. Prvi auto, nazvan Aston Martin, rođen je iz trkačkih ambicija na brdu Aston Hill. Od tada, brend postaje sinonim za luksuz i brzinu. Ali Aston Martin nije imao lak put. Tokom Prvog i Drugog svetskog rata, kompanija je više puta menjala vlasnike, padala u finansijski krizi, borila se za opstanak. Ipak, svaki put se vraćala, jača i stilizovanija. Prava renesansa dolazi 1960-ih, kada se modeli poput DB5 proslavljaju u filmovima o James Bondu. Aston Martin postaje globalna ikona, oličenje britanskog šarma, stila i moći. Iza glamura, međutim, i dalje su se krili ozbiljni finansijski problemi. Tokom decenija, kompanija je čak 7 puta bila na ivici bankrota. Vlasnici su se smenjivali. Od Forda, koji je pokušao da stabilizuje brend 1990-ih, do investicionih fondova i najnovije saudijskog FIFA. I pored nestabilnosti, Aston Martin nikada nije prestao da stvara automobile koji oduzimaju dah. Danas, pod vođstvom Lawrencea Strolla i partnerstvom s markama poput Mercedes-Benza, Aston Martin ulazi u novu eru sa elektrifikacijom, povratkom u Formuli 1 i vizijom da ponovo postoje profitabilan. Aston Martin nije samo proizvođač automobila. To je priča o britanskom duhu koji ne odustaje. Brend koji je preživeo sve i dokazao da stil i upornost nikada ne izlaze iz mode. Ljudi, Opatija, kadrovi kao i snova, Aston Martin i mogu da nikad ne odem odavde, ali bukvalno tako. Malo gorim na kameri, vidim, ali zaista nismo mogli da ne snimimo ove lepe scene. Pošto je jutro i tražili smo da snimamo dok nije velika gužva jer je vikend, bit će puno ljudi, spustit će se na more, tako da evo, jedno savršeno jutro. Inače, ajmo da vidimo neke brojke. Od 0 do 100 postiže za 3,6 sekundi. Od 0 do 200 za 7,2, logično.
A ono što kažu da je maksimalna brzina ograničena na 306 km na sat, što mislim da može da probije tu brojku i da bude to dosta više. Auto je težak skoro 2 tone, što mu nije neka olakšavajuća pozicija što se tiče sportskih automobila, ali ono što je bitno jeste da ga pokreće ovako jak motor, tako da se ta težina uopšte ne osjeti, što je zaista impozantno. Evo, dok se uključujemo u saobraćaj, moram da vam kažem da su mu glavni konkurenti Turbo S, Ferrari Roma i SL63. Znate šta bih izabrala? Nećemo mnogo da polemišemo o tome, ali zaista ovaj auto je kupio sve moje simpatije. Evo, grad je već zaživeo, baki prelaz ulicu, ljudi su vrlo ljubazni. Ovde je kao da ste u maloj Italiji. I onako, ovaj auto mi zaokružuje celu priču o Opatijskoj rivijeri i onome zaista sam sanjala kao mala, a to je da jednog dana vozim Aston Martina, pa makar to bilo i na testu. U pitanju je 8-stepeni menjač koji šalta savršeno, radi jako lepo, brz je, agresivan. Kada ste u ovom Sport Plus modu, to jest u treku, možete zamisliti koja je to brzina i šta se to odvija ispod haube, jer je zaista agresivan i uopšte nemate osjećaj da se u autu koji je tako težak, zapravo 2 tone. I ono što je neverovatno jeste da, iako ima delova iz Mercedesa, mogu da kažem da me ovaj auto uopšte nije razočarao, dok najnoviji Mercedesi ne mogu baš da podelim taj utisak. Pričamo o tome da su neki delovi korišćeni, to jest pozemljeni iz Mercedesa, ali kada kažemo o tome da Aston Martinovi inženjeri su zapravo želeli da dobiju notu unikatnosti i onoga što Mercedes nije, to jest da Aston Martin ostane upečatljiv i svoj. Tako da sve ovo što se tiče motora mislim da su postigli i da je to uspješno odrađeno. I zaista ne možemo tako neke statističke stvari da upoređujemo s Mercedesom. Osim ovog enterijera koji mi baš zapara oči, ali dobro. Ovdje na volanu se nalazi jedno dugme na ovoj desnoj strani koje je obeleženo sa slovom S. Zapravo, tu se menjaju modovi vožnje. Imamo Sport, Sport Plus i Trek. Ono što vam ne bih preporučila jeste da se u gradu vozi, recimo, Trek mod, zato što je tada menjač dosta agresivniji i traži veliku poletnost, veliku razdaljinu gde možete da dodate gas, oduzmete i da šaltate menjač, tako da on počinje da onako trokira i mora da se obrati pažnja gde se vozi i kako. Nije tipičan sportski auto koji možete da vozite svuda, da snižavate brzinu, bacujete u nižu, bacujete u višu, mora da se pazi i auto je onako poprilično zahtevan, mora da se nauči kako se vozi ovakva vrsta automobila. Moram da vam kažem da dok smo radili istraživanje, ovaj auto je dosta prozivan. Bio je u emisiji Top Gear, svi znamo za tu emisiju, i tu je zaista naišao na neke velike kritike. Između ostalog, samim tim što se zna da je dosta stvari pokradeno što se tiče interijera i nekih ostalih sitnica i detalja, do toga da auto se dosta kvari. Tako da nije najsavršeniji. Mislim da će kroz nekih možda manje od decenije da naprave nešto mnogo bolje. Ovaj auto, konkretno ovaj model, je star par godina i početna osnovna cena modela se kreće od 150 do 200.000. Tako da kažemo, kada saberemo sve te brojke i stavimo na neki papir šta dobijamo ovim autom, šta dobijamo nekim u istom cenovnom rangu, moram da kažem da ovde zaista kupujete brend i kupujete jedan status životni, jer se ovakav auto ne vozi puno i ne viđate ga često na ulicama, znate sami. Tako da ovdje dobijate nešto što Aston Martin nosi, a to je istoriju, težinu ovog brenda, luksuz, dok drugi automobil u ovom cenovnom rangu, tu dobijate već nešto sasvim treće, a o tome ćemo u jednom sledećem klipu gde smo snimali njegovog konkurenta. Nije baš konkurent, ali može da mu stane na crtu. Ajde sad da vidimo samo. Ne, to vam govorim. Ovdje nemamo mesta. Wow, ljudi! Kakav auto, kakav auto! Vred, kupujete luksuz i ovaj zvuk. Tipičan Aston Martinov. I tamo negde kad ga čujete onako kako grgoće, kako bi rekli ljudi narodski,
znate da je nešto skupo. Imamo nekoga iza. Shit. Nisu tako agresivni kao i BMW iza nas, ali dobro. Ima i BMW oštrinu, a? Ovo je bila malo kraća recenzija od nas. Idemo sada na High Life turu, nastavljamo, idemo na trajekt, pa idemo na Mali Lošinj. Tako da snimit ćemo vam još neke lepe pokrivalice, vidjet ćete još malo ovih lepih predela opatijskih i ove lepe rivijere. A mi se vidimo u sledećem videu. Nadam se da vam se ovakav atipičan video dopao i nadam se da ćete imati lepe komentare. Lajkujte, subscribeujte, komentarišite. Ili nemojte da imate lepe, želimo da čujemo i one manje lepe. Vidimo se u sledećem videu, a do tada veliki pozdrav. Ćao!